Zdravo, mi smo Milena i Anđela, znate nas iz serije Klan, gde smo igrale Jucu i Bebu. A ovo su momenti koji su obeležili prvu sezonu. Kumice mojo, kumice. Jedna od prvih scena koja mi pada na pamet, a da mi je bila zanimljiva i uzbudljiva, je kada Šok pokušava da osvoji Jucu tako što je poklanja buket cveća, u stvari traži buket cveća koje ona pravi, ne znajući da pravi samoj sebi. Dobro, to jeste dosta onako šarmantan moment za početak i zapravo jeste prvi moment, ja mislim, gde ona isto pokaže da joj se on dopada, gde se nekako u stvari nanjuše. I mislim da je baš šarmira u tom trenutku. A kako se vama sviđa? Ne fali mu ništa, nego je za vas. Pa je važno da li se vama sviđa. Ima jedna scena koja je ključna, ja mislim, da, za odnos između Paše i Bebe. Jedna scena koja prethodi ovoj, a to je njihova prepirka, svađa. Ja sam je shvatila kao scenu nasilja. Ono što ja mislim ključno za njihov odnos je baš taj oproštaj Bebin ka Paši, zato što nekako se u tome oslikava čitav njihov odnos. Da nije to učinila, sve bi bilo drugačije. Kako da te razumem kada čutiš? Skupiš se i samo čutiš! Ima ta jedna scena koja jeste nekako prekretnica, u stvari, za moj lik. A to je scena kada Šok i Paša konačno dobijaju, odnosno kupuju taj stan sa centralnim grejanjem. I tada Šok pita Jucu da se useli, odnosno da počnu da žive zajedno, gde kao Juca se nešto nećka, pa sad pita dokad mora da mu odgovori. U stvari, mislim da ona je vrlo prefrigana i da vrlo namerno igra sa već unapred pripremljenom situacijom. Taj čovek za koga se ona odlučila jeste na tragu nečega što ona sanja, zamišlja i želi. Hteo sam da te pitam. Pa pitaj, bre, ama. Jel bi ti htela da ti i ja... Da mi pokažeš sobu? Jedina naš neki dijalog između Milene i mene, odnosno između Juce i Bebe, je moment kada zapravo u toj pripremi za venčanjem, za svadbom, Beba bira ko će da je bude kuma. Ja sam tu pronašla jedne onako jako škakljive osobine tog lika. A to je da u tom trenutku kada treba da izabere nekoga za kumu, bira prijateljicu, poznanicu, više zapravo društva u koje želi da se uklopi. Ja sam da te pitam ako hoćeš da ti meni budeš kuma. Ja? Otkud ja? Scena svadbe, mislim, to samo snimanje je trajalo jako dugo, je, mislim, cijela tri dana. I jedna scena zbog kojih sam imala najviše treme, a to je scena kada ona ljubici, odnosno Šokovoj ljubavnici izletu, njegovom tada, nabija tortu u lice. Nemaš prostora za mnogo tejkova, jer žena je našminkana, moja koleginica Jovana. Ako jako udarim tortom, to će se razmazati svuda. Prvi put sam se tako ustremila i imala sam oko liniju po kojoj idem i kao prilazim, bam, torta, i torta se ne zalepi i samo otpadne sa lica. Tako da sam dobila u stvari drugi take, nenamerno, gde su oni dodali još šlaga. Hvala vam što ste bili sa nama u seriju Klan. I vidimo se u idućoj sezoni.